nacionalna muzika. Ne otvaramo testament svaki dan. Ovako je svečanije. Nikada sam bio ovako uzbuđen. Dragi moji, bit ću kratak i jasan, kao što sam uvijek bio. Svu svoju imovinu, što će reći, kuću, okućnicu, radionicu, prodavnicu i vrednostne papire, ostavljam mom dragom čukun unuku Lakiju. Meni? Sve ostavlja meni. Tata, zar je to moguće? Ja znam da je on mene izuzetno voleo, ali... Smatram da je Laki najsposobniji da nastavi poslove koje sam ja započeo. Molim te, čitaj dalje, ja nemam snage. Falsifikat. Razbojniče, falsifikuješ dedin testament. Samo te slušam kako prisvajaš celo imanje. Da Bog da te policija uhvatila za ono gaženje. Ubico. Gde ste ga našli? Tamo gde ga je pokojni deda i ostavio. Razbojniče. Čekaj. Mili moji, došao je i ovaj dan kada se moram oprostiti od vas, meni najdraži. Pišem ovo, a ruka mi drhti od tuge i bola, barabo jedna, ovakvog si čoveka našao da falsifikuješ. Pa rekli ste da ne znate gde je testament. Nastavi, tata. Sve vas moje srce podjednako voli, ali kao što to priroda nalaže i zapoveda, moram izdvojiti mog sina Maksimilijana i plemenitog unuka Aksentija. Da vidim, tata. Đubre, matoro, imaš 100 godina, a lažeš i varaš. Još mene napadaš. Ja sam se samo šalio. Tišina, o toj sramoti ćemo posle govoriti. A to je kao pravi testament. U mene sumnješ? Ne, tata. Bogu hvala, vek i po proživeh u zdravlju i radu. Slutim da mi je vreme umirati, te ove reči u pero govorim prijatelju advokatu Miliću, jer u vas, deco, sve zajedno nemam ni malo poverenja. Žao mi je što ste moji, a ne deca nekog mog neprijatelja, ko je vas poznavao, ni pakao mu neće teško pasti. Što se tiče moje imovine, a to vas najviše zanima, mogu vam saopštiti sljedeće. Sve što imam, ostavljam samom sebi. Kome bre ostavlja? Sebi. Kako može mrtav čovjek da nasledi samog sebe? On nas i posle smrti pravi ludima. Iskopat će tebe, Bili, ja ti kažem. Deda, baš si krme. Pa koliki je moj deo? Ovoliki. Ako si lud, nisi glup. Čuješ šta piše? Pa šta onda, znači ja nisam dobio ništa, jeli? Pa ne može to tako. Ja hoću da znam šta meni pripada. Je tebe poslao na kurva da nas pljačkaš, a? Še? Upamtit ćete vi mene! Hoćete! Tata trubi, molim te, vidi šta hoće. Baš me briga šta hoće. Dosta sam ja vas služila. Lepo je meni gospodin Bili govorio da od vaše familije neću dobiti ništa. Ovoga sam 15 godina dvorila i ništa mi nije ostavio. Đubre, pokvareno!